Ja sam to primetio po tome što odem u market, Kinezi ove vade telefone, snimaju me, stojim na kasi da plati, mali Kinez gleda u mene, pipa me, ono, znači kao da sam sa druge planete. I tu sam ja skapirao u stvari da oni Belce nisu videli nikad i da sam ja u gradiću, gradić koji ima navodno 2-3 miliona stanovnika, to je za njih gradić. Da sam ja tamo u stvari ono jedini Belac, jedini stranac, da su najbliži stranci u Guangzhou i Zhongshanu, ovi što sam ih upoznao na kraju. Javlja se meni ovi Sofija i kao videla sam tvoj post u grupi da si u Dongshengu, kao jel znaš možda kako bismo mogli dečko i ja da dođemo, ovi, kao on je košarkaški trener. Ja rekao, brate, ja sam došao ovde pre možda 2 meseca, mogu da vam pomognem, ono, imate ako vam nešto, znači kod mene imam ogroman stan, imam 2 prazne sobe, ali ovde gde sam ja stvarno mislim da košarku neće naći, eventualno probamo ga uglavimo kod mene u vrtići, to je sve. I oni, brate, ladno, ono, na keca, mi nastavimo komunikaciju, ja im objasnim sve kako da dođu i oni dođu, brate. Znači, hoću da ti kažem da smo se mi preko Facebooka prvi put čuli i prvi put zvanično upoznali u jebenom Dongshengu ispred solitera, pljušti, kiša, brate moj, oni izlaze iz taksija, i kao, ćao, ja sam Milan, kao Aleksandar, Sofija, Aleksandar, pa upoznajemo se tu, kao, ajde kao kod mene, bo joj ih uveo, ono, i tu su 2 nedelje ostali, iskapirali su da stvarno nema, tražili smo, ali nema za basket, ništa, on je hteo isključio basket da radi. Onda su oni preko tog WeChata upali u neku komunikaciju s nekim Kinezom iz Shenzhena, koji ga je odmah pozvao da dođe u Shenzhen, i oni su, brate, spakovali ove stvari i na vozi paljba za Shenzhen. Otprilike sat i po 2 vožnje od tog mesta gde sam ja bio. Ja sam ostao tu još neko vreme i već sam ja počeo da ludim sam sa sobom, ono, znaš, ne znam ni šta da radim, ono, hteo bih nešto bolje. Javlja mi se u tom trenutku Fića, drugar, spomenuo se tika sa Kefalonije, hoće da dođe i on. Ista priča, govorim mu kako da dođe, da skratim ovaj, priču. Dolazi on kod mene isto na gajbu u taj Dongsheng. I tu izvodimo jednu situaciju, ovaj, da ja njega predstavim kao mog brata koji će da bude tu isto na obuci, on bi hteo da radi, jer ću ja morati, kao planiram da ostanem duže u Kini, morat ću da odem u Srbiju da rešim papire, vizu i da se vratim da budem regularan kao u zemlji, da ne moram na Crnjanskog da izlazim svaki mesec dana u Makao ili Hong Kong. I oni kao, dobro, kao super, znaš. I Fića je tu krenuo da dolazi u vrtić i tu smo snimili jedan čuveni klip gde taj klip pregledalo nekoliko miliona ljudi koji me, da kažem, plasirao onako malo više i, doneo mi je situaciju da se upoznam sa svojim najvećim idolom i kraljicom narodne muzike Draganom Jer